Lokalni savet za zdravlje radi na usvajanju strategije javnog zdravlja u Pirotu za predstojeći srednjoročni, odnosno dvogodišnji period. Prema rečima predsednika saveta doktora Radovana Ilića, krajnji cilj je unapređenje slike javnog zdravlja na teritoriji grada. Jako je široka, široka ta paleta problema koji se svrstavaju u javno zdravlje, sama ta činjenica da radimo na unapređenju javnog zdravlja, tu je i ekologija, tu je i zdravlje, tu je i zdrava voda, tu je i zaštita životne sredine, puno toga ima tu, tako da svi ti konkretni ciljevi su sadržani u ovoj strategiji, u tom programu, a sve smo to radili na osnovu jednog šireg ispitivanja koje je u toku prošle godine sprovedeno i kroz anketu, a i kroz jednu analizu koju je radio Zavod za javno zdravlje. Članovi saveta su predstavnici svih zdravstvenih ustanova u Pirotu, pravosuđa, ministarstva unutrašnjih poslova i drugih ustanova i organizacija. Radna grupa je odradila svoj deo posla i ono što nam predstoji to je usklađivanje onih strateških ciljeva koje je svaka, da kažem, i zdravstvena ustanova i ono što su strateški ciljevi lokalne samouprave, da to usaglasimo i da konačno definišemo kroz taj jedan strateški dokument koji će biti prezentovan lokalnoj samoupravi. Ističe važnost postojanja ovakvog strateškog dokumenta, čije je usvajanje i zakonski predviđeno. Završene su sve pripremne radnje, a moguće je da strategija bude usvojena i do kraja ovog meseca, kaže predsednik Lokalnog saveta za zdravlje.